Izvoli. Hvala ti. Ođen ćemo s mirom da se dogovorimo. Važi, važi. Ne znam, ovo je... Ovo će baš da bude teško, znaš. Ne znaš ti, ne, na što pričaš ti u rudnika da radiš, a ne da ogovaraš ljude za pare. Ne, pa čekaj, ali pogledaj ti njih, mislim, hello, pa gledaj ova dvojica, mislim, šta je ovo, Anonymous i potpuni, ajde Marijan, još, tu se nešto, ma da i on je, mislim, da se izrazim estradno, mislim, estradni dinosaurus potpuno. Otko to? Pa ne, dinosaurus, mislim, jedino možda ga vidiš još u muzeju, mislim, ali ne znaš da li je baš postojao, mislim, ono, pitaš se, ono, u principu, ono. Na užas. Da, da, strašno je, strašno je. Biće, biće, baš će biti teško, mislim. Mislim, on jeste dripac bezobrazni. Dripac je, ali je lijep. Da. Mislim, talentovan, lijepo pjeva. Ne, meni on to što radi, on te pesme, to je meni potpuno okej. To je meni negde, ima neku svoju priču, znaš, on je izgradio taj neki modus kao... Ima taj neki modus vivendi, ono što se kaže, ali ne, nije in. Nije in, ako nije in, nije in, gotovo, out je, znaš, potpuno, nema taj baz, znaš, nema ga. Nema baz. Nema baz. A što je baz? Pa baz je ono isto što negde i hype, znaš, negde, anyway, pazi. Imamo, znači, tri, ono, čoveka, od kojih ja, ne znam kako, treba da napravim neke hit ličnosti. To je meni iz mog iskustva negde nemoguće. Ili je moguće, mislim, ali tu mora. Znaš, tu mora baš ovaj... Mora možda bude... Da košta. Da košta, mora da košta. Koliko? Pa ne znam, Silvana. Evo da vidimo, evo ti, pazi, ja ti pišem sve. Pazi, znači imam prvo fajta. To je meni potpuno ono negde fenomen, ono, znači ja moram tu da radim lažnu biografiju, pazi, to je sigurno, to mi je ono jedan na jedan, znači lažna biografija, alkohol, rock, ne znam, izmakla MTV nagrada zbog lupam ti nekih priča, zbog nebitno čega, zbog njegovih nekih kao wow, naš fame da ide i sad ja moram tu tim, tu mora da mi ide board, da mi ide, znaš, inside out, da mi puni, znaš, to mora print da ide naslov, to mi je naslovna, znaš, to mi nikako nije ono, ne znam, nije šta, neka ono rubrikica, nešto, neka priča. I sa tim, pazi, minimum ti pričam, to je ovo. To je on. Dalje, ovaj dečko, mislim, to mi je ono, hello, dečko, dozovi se, znači, u jail, prvo, kako je to, prokleto ime, u prokletom ono nekom establishmentu, hello, ono, znači, to bi je potpuno out, dakle, to, onda ja tu, mislim, smijem zaista, ono, ne znam šta, i ne znam za, ono, zašto da se uhvatim oko njega, ali on mi je, tu mora da mi ide full. Tu mora da mi ide full, ono, sve. Tu mi je full. On mora to toliko da mi bude. Zato što imam prelom tu kod njega. Mora prelom da bude. I na kraju, mislim, Marijan koji je, ono, šta reći, ono, on mi je, znaš, istrošeni zavodnik. To je najgore, to verujem iz iskustva. Mislim, moram prvo ukrštenicu da dam, znaš, pa ukrštenici, ono, vidi sliku. Pa, ne, to je potpuno sumanuto, gledaj. Znam, kad smo radili ovog i onaj što je bio, znaš, kad se posle još išao, kad smo njih sve radili, što je bilo, ne, to je mnogo. Ali on je kao još tu, kao još je ono, levitira, ono što se kaže, po tom estradnom nekom space-u. Znači, to mi je ovde, čekaj da ti ovo, ajde, ovo ću da sklonim, pošto kao nije bitno. To mora ovoliko da bude, Silvana. Puno je to para, Pero. Smanjuj to. Ne, pa vidi je, ja ti pričam tržišno. Ja ti pričam tržišno koliko ovo,
realno košta, ne pričam ja za tebe, ne, pa čekaj da vidim, ne, ja znam, ono, pa imam dušu, ej, bre, ti si meni toliko pomogla onda kad sam ja imao, ono, znaš, ono, sud, problemi, tuženje, ono, rođaci, tvoji, respekt, ono, Crna Gora, stvarno, spasila si me. Sad ide cena za tebe, sad ide, znači, ja, ne, ja pričam to, sad ne mora taj, da bude taj papir, ne mora, ništa Photoshop, znači ja ću da to ove, znači neće ovaj jedan da mi radi, nego ovaj mali što ga je doveo, ovaj jedan što ga znam. I ja ću, znači bez mene, znači se, opazi, ovo ide sve bez mene i ništa, ne, znači ne mora ništa da ide, ne znam nija koji objektiv ću da, nebitno, to je moja briga sve, znači ovaj će fotograf, na mene ide i ništa što, znači nema skoro ništa da se plati, u stvari ima samo, u stvari osnovne, evo, ali bukvalno, daću ti duplo. Ne, vidi, ne mogu i... Molim? Dobro si me čuo. Daću ti duplo. Samo hoću da ih nagrdiš. Zaboravi sve ovo što si pričao do sad. Nagrdi ih. Hoću da napišeš takve gadluke, takvu prljavštinu, da ih se rođena familija odrekne i da pljune na njihovo ime. Si me čuo? Pa ne, ja sam te čuo, nego... Jel? Do krvi? Do krvi! Ne, meni to najmanji problem, ne. Jao, ne, mislim, o, mislim, znaš šta? Meni to najlakše, ali ti si me nazvala da te... Jao, vidi je, jao, vidi je. To ti je za burek. Jao, nemoj mi davati novac, Silvana. Ostatak ćeš da dobiješ kad izađu novine. Ne, nema problema, mislim, nemoj mi davati novac. Nikom ni riječi. Moj ti glavu okinem. Bićeš prezadovoljno. Ja moram da ti kažem. Što se mene tiče profesionalno, da sam sarađivao godinama, a mnogo sam radio, mnogo si van, ja nisam sreo ženu sa kojom je ovako zadovoljstvo sarađivati. Svaka ti čast, majke. I meni je odvratno s tobom sarađivati. Dobro si. Dobro si. Ajde, briši. Kaže? Završili smo. Da, da. Dobro. Moram nešto da izijem. Zi. Gladna sam. A to, joj, izvini, molim te. Ja ti tvoji izrazi. E. Ćao, ćao. Bićeš zadovoljan, nemoj šta se brineš. I ćao, ćao.